Evo ga. I nastavljamo dalje priču i dalje smo za, znači, za potragom i pitanjem večnim za, zašto ljudi žure. Izvinite, možda da vas pitam jedno pitanje, zašto žurite jedno pitanje? Da ti da mi odgovori, zašto žurite kad ne možda stanete minu samo? Samo jedno. To, kaži, to. Kaži to, brate. Progovori, brate. Kažite zašto žurite danas, pitanje. Pitanje je zašto žurite, kažite nešto, kažite. Ne, mislim nešto stidljivi vas. Pa dok ne više se čuti, dok ne više. I svi žure. Pa svi žure. I negde jure. Svi žure i mrane i nigde ne stižu. Ne zni ni oni da idu. Izvinite, devojke, da vas zašto žurite? O, Bože. O, budi bok snimao, dale. Ne znam šta im je. Budi bok snimao. A gde idu ono? Ne znam, dale. Niko neće da stane da priča sa mnom. Eto, mi smo stali. Vi ste stali. Mi smo cool ljudi. Ali še, a čemu ovaj svet, sam misliš? Ima logike? Pa, kako je ovo krenulo, ovo da nemaju vremena? Pa, tako je krenulo, neće da imalo, neće ga biti više. Neće ga biti više. Svi su nešto ono, kako kaže... Ružni i do pola ružni, kao. Svi nešto ono, kobajagi nešto, u stvari ništa. U stvari ništa. Jedna praznina, jedna velika praznina. Zaborav. Gotovo, kraj, zaborav. Bre! Izvinite, devojka, mogu da vas pitam nešto? Zviš, ona nigde ne žuri. Evo, možete da dogovorite samo jedno pitanje. Zašto žuri, zašto žure ljudi danas u Knez Mihajlovoj? Ne možete odgovoriti. Eto, viš, htjela je da odgovori, ali nije uspela, mislim. Nešto teško. Možda je sramo. Da li iku uspela? Možda je sramo. Na ovo današnje fascinantno pitanje. A šta je to toliko teško, mislim? Nije teško, ali niko nije dao pravi odgovor, zašto ljudi žure. Čekaj, gde mu, gde? E, zdravo, druže. Zdravo, Matej. E, zdravo, drugarice. Zašto žurite? Ima pitanje, no. Izvinite, možete da kažete samo zašto žurite, da vas pitam nešto? Ne znam ja zašto žurite. Pa eto, ne znaš. E više, ona kad ona ne... E, a ona ne zna zašto žuri. Ne zna ljudi zašto žure. Čekaj, čemu? Ja kažem, nema odgovora danas. Čekaj, čemu to? Pisim. Tako ti je, brate. A kad ja ono ne očekujem, onda dođu neki pa nešto pitaju. A kad ja treba da ono, nema nikog. Nema nikog odgovor. Nema nikog, kako to čudno? Kad meni treba odgovor, slabo ko ima odgovor. Slabo. A, to ti je ono kad se najmanje nadaš, ono. Najmanje nadaš. Ajde, da rezervišem. Ja. Čudni su ljudi. Kale, care, moj. Išli koliko ljudi, a u stvari kod da nema ljudi. Kako to čudno, a? S kim da popričaš? Svi se crno beli, samo su mi u boji. Da. Nešto nije u redu, brate. Možda će kiša da pada, da. Svi su nešto, ono, bez energije. Crno bijeli svet. Gde im je energija, gde im je ono... Snagi im poneste. Nešto, da, ono, grupa energija. Grupa energija, snagi im poneste. Nešto su mi svi, ono, smoreni i... Depresivni. Moreni, melaholični. Planirali za dva. Mislim nešto... Good box. A mi živimo punim plućima. Mi se radujemo svakom danu. Ne, i pijemo čaj od nanu. Pijemo čaj od nanu. Jedemo bananu. Jedemo bananu. I grejpfrut. Pa ovo će svet nestati, ja mislim. Hoće. Nema, kako je krenulo? Nema svrhe da bude tu kad ga sve manje i manje ga ima. Ne, kako je krenulo, svi možemo da uzmemo kartu za jedan pravac. Jer sam starec. Čudno je to, kako nekad vreme išlo bolje, nekad su ljudi bili srećni, nekad ono... A nisu imali mnogo? Pa nisu imali mnogo. A sad imaju sve? Ali su manje srećni. Da. Eto, to je problem. Evo i kukuruz ima ovdje. A za pare. A za pare, sve za pare, bre. Pare, ljude kvare, bre. Sve se pretvorilo u novac. Novac. Niko neće da porazgovara s tobom, samo pare. Samo biznis neki. Samo
business, brate. Samo pare ljudi vole, brate. To je čudno, to... Ne znam šta je to, to čoveku da, da ga tera. Do đavola. Do đavola. Evo ga ovaj, bar ono, i ovaj keš, i ovaj ima ono... I on ima pare. I on hoće za pare, mislim. Niko ne svira za džabe, ono. Nema džabe. Evo, svi sede ovde u restoranu i jedu hranu. Jedu i bananu. Bananu, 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 džan, džan. Nema ništa za nas. Zdravo, zdravo. Zdravo, drugarice. Kako ste? Evo dobro. I ne smete da pričate zbog da ste na poslu, ne, ne smete. Znam ja to, pa znam ja to, viš. Dakle, to je. Kako to? Ja samo njoj kažem da ne sme. Kako ja znam da ona ne sme. To je neka treća sila, Kale. Kako to ona ne sme da priča na... Ja dao jednoj ženi grisinu u Maxiju i ona kaže ne smem da ovaj, ne smem da jedem. Lažete bre, kao. Ne smem da jedem, kaže. Ne, možda im djeti. A ne, kaže ne smem na radnom mestu, kao. Ne smem na radnom mestu. Da jede grisine. To neki novi zakon donet, ja nisam upoznat. Ovo zakon, brate, kad ne možeš u Maxiju da jedeš ovaj, grisine, a radiš u Maxiju. Nema ništa. Nema ništa, nema ništa. Sve je propalo, brate. Jeste, hvala. Ne, prošli smo celo. Prošli, evo, prošli smo celo. I nismo dobili ovdje. Ali dobro, barem smo ovaj, iskazali... Barem smo ljudima pokazali smo bunt. Iskazali smo bunt i anarhiju. Izginu smo, brate, i kroz knez da i dođemo do ljudi, se, brate. Šta će biti? Šta će biti sa tim ljudima? Da će procvetati ili će, ono, nastati... Ili će svenuti. Ili će ono nestati i pretvorit će se u uništavilo. Uništaki, veliki ništaki. Uništaki, brate. Kako to čudno je, ono, na AD je bilo, kad je bilo Red Bull nešto kao neka žurka, 150.000 ljudi bilo, u subotu i posle nema ništa. Čudni su ljudi, samo kad treba nagrada igra, nagradna igra, su tu. Onda, a kad treba da dođu se okupe onako, što se vole kao pobjedagi, nema nikog. Ne, koliko to? Je... Sve se okupljaju samo kad treba nešto da se da, nešto da dobiješ nešto tamo. Sve, kad je besplatno, ljudi su tu. Da. Tako je tu, kao. To je neka energija iz kosmosa. Pa nije to energija. Da, ako kažu ono, kad je besplatno i sirće je slatko. E, to. Ovo je to. A da, šta? Jebi ga, ne znam što, da, što nam šta, tako ja. Se ovaj, dešavaju stvari, brede. Pa evo sad, stvari su, hvala. A dno dna, ovo je sve počelo, znači, ja ne znam da će ono opstati, ono. Pa ne znam kako ti kažem, ajde, će. Znači, sve pitanje, sve znači novac. Kupuješ sa novcem sve. Jest. Sad čovjek ne vredi ništa. Evo ovde je bilo trolejbuska stanica i sad se to pokvarilo i sad nema ništa sad. A rekli su da će biti nešto, a ono stvari ništa. Razumeš? Mislim, nelogično. Oni su bolesni. Ljudi su bolesni. A šta će im biblioteka kao niko više ne čita knjiga, mislim? Neko čita knjiga. Ma jebeš. Nema ni knjige više. Ma jebeš. Znači ljubav. Pa ni ljubavi nema. Pa ni ljubavi nema. Koja devojka? Koja će te voleti? Pa koja da me voli? Evo ove da te vole, koga ja. Ljubav je precenjena, Kale. To ne postoji više. A svi žure. Svi žuri, ne da juri. Evo i ovaj na motoru iz žuri. Današnja tema... Žuri, gledaj, dude. Kale, morate napustiti. Ideš, a? Moram dobro. Dobro onda. Ajde. Ajde onda. Ajde. Brene, nek te sreća Dragi, prati. Brate. Ovo je bio duhovni snimak, brate. Duhovni snimak, da. E, ovo, drago mi je. Promenili smo sve stvari ljudima na tatu malo. Hvala vam na podršci, šta? Jer stvarno, redko ko će da stane da priča sa mnom. Evo se, Kale, ide. Mrem. Nek te sreća prati, mrem. Uuuu. Woo!